takođe. Jel se puta, kako si probala, mislim, kakva atmosfera bila? Znači, videli smo već nešto. Jo, divno je bilo, da, bila sam u Banja Luci. Toliko je bilo lepo da nisam mogla da prestanem. Pevala sam 3,5 sata u komadu, nisam uopšte imala pauzu. I krenula sam odmah za Beograd posle nastupa, tako da sam oko 6:30 ujutru stigla kući. I ustala sam ujutru da bismo otvarali poklone, jer Raki nije mogao da dočeka, došao da me budi. Šta si dobila za novu godinu? Kad moram da pričam. E, neka, ostavit ćemo imati. Dobro, koji ti je najomiljeniji poklon? Možemo, ajde. Pa dobila sam neke stvari koje meni trebaju, koje su svi znali oko mene, šta bih ja kupila sama sebi, tako da su neke onako sitnice koje su mi trebale, koje uvek trebaju svakom. A šta ste mi pitali još, ne znam, šta je bilo, sledeće još mi nekako što... Ja ću prebaciti na styling, izuzetno lep, ali da li je tu neku stilu Deda Mraza kao crveno, pa da podeliš večeras poklon publici jedan lepo? Pa ja inače najviše volim da nosim crnu boju, možda se bih vidjeti da sam često obučena u crno. I eto, i sinoć sam bila u crnom, pa ajde kao malo da promenimo, ali eto, crveno neka se uti na radost. Ima večeras koji su došli. Uspešna godina za tebe, hitovi, hit do hita, u vrhu rang liste, kolege te hvala kako na sva usta. Ne, to je činjenica. Novinari te hvala na sva usta. Kako možemo da očekujemo bolje u 2023. kad je prošlo bilo tako dobro u karijeri? Pa, ja se nadam da će biti ovo još bolje, kada je karijera u pitanju, velike stvari pripremam. Ja se nadam da će biti onako sve kako se pripremam. Kaži mi šta si poželjala sebi u ponoć, naravno neizbježna tema je prinova, da li je to možda Aki poželjala? Pak je naravno poželeo igračke kao i svako dete. On je rekao samo, kad sam ga pitala šta je napisao u pismu, pošto je on pisao pismo Deda Mrazu, jer nije dao meni, ljut je kad ja uzem nešto da uradim umjesto njega, pa je rekao, daj meni, ja ću da napišem, i onda je krenuo, on kaže, a onda me pita, kako se piše, mama? Kažem, dobro, daj meni da napišem ja, ti mi pričaš šta? Ne, nema šanse. I onda je on napisao, ja kažem, dobro, šta si napisao Deda Mrazu? Hoću velikog dinosaurusa. I ja kažem, da, sreće, pek nemaš 10 hoće. Tako da je on poželao, naravno, igračke, kao i svako dete. Ali, kada ga pitamo da li želi brata ili sestru, on kaže brata, ali sam da mu padne to na pamet. E, ali kad mu bude brat uzeo pola igračaka, onda će da bude čupao. Pa, verovatno. Jako je sebičan kada se igračku. U stvari, on voli da deli, ali nešto što baš voli i kada je hrana u pitanju, kad god neko dođe u kuću, nema veze da li je dete ili neko stari, on sve uzme i deli. Ali neko kaže, hoćeš da mi daš celu čokoladu? Neće. On će da podeli sve što ima, ali neće dati sve. Aleksandar, dosta tvoji kolege večeras ovde, a opet Brena peva blizu tebe. Da, da. Čuli smo se danas. Da. Čekaj, Brena će početi nekako ponoću, kako je rečena, da ti još malo. Da li ćeš večeras ovde pevati možda 3 sata, kao što si pevala nego u Banja Luci? Nego šta ću, pa ja sam zato ceo dan spavala danas da bih mogla što duže da pevam. E, a mene interesuje da li je Brena zamerila što je većina članova porodice večeras ovde kod tebe, pa ja a kod nje si, nije niko. Ja znam da su sinoć bili kod nje. Da. Pa možda večeras, u stvari ja ću pevati dugo, ja bih rado otišla kod nje, jer obožavam da idem na njene nastupe, ali eto, večeras neću moći, možda će oni da odu posle kod nje. Čekaj, ako Brena dođe večeras ovdje, možda čekamo da zajedno otpivate nešto na bini? Pa verujem, ja verujem da će i ona pevati dugo večeras. Koju pesmu da Brenu najviše možda čuješ da ti otpeva? Imam pesmu da vam pevam. E sad, još jedno pitanje. Kaži mi, kako sad publika koja je umorna dočeka, a obično neplanirano publika poludi, šta si planirala povodom toga, kako da digneš publiku večera, s obzirom da si umor? Je li imaš neki poseban plan? Ja imam nekako tu sreću da se već posle 10-15 minuta napravi neka odlična atmosfera. Tako da se sigurno će večeras biti isto. Čim su ljudi došli, znači da žele da se provedu, da uživamo svi zajedno i jedva čekam da počne. Evo, ja ću pitanje za kraj, samo u slučaju da, recimo da nisi, da uzmem u obzir da nisi učer nastupala, na čiji doček bi otiš? Brenin, definitivno. Pa nije, ne zato što je moje, da kažem tako, ali svako je, ja kao što sam ti rekla, volim, jako volim da idem na njene nastupe i koncerte, i znam da je sinoć svako koji je bio u Top Čedercu rekao da je bilo prelepo, i ona sama mi je danas rekla, Aleksandra, kaže, toliko je bilo lepo, ja, jer najlepše je inače kada je pevaču lepo,
nekad se desi da si umoran, da si, da nekad nije ni publika toliko, da kažem, vesela, budu vesela, nije, tako se potrepi nekad da sve bude, da, ali ona kaže, toliko mi je bilo lepo da, da ja nisam isto tako, kao i ti, mogla da prestanem. Uvijek je želimo da večeras bude isto tako lepo kod tebe i da uživa. I puno sreće u Novoj godini, tebi i tvoj porodici. Hvala takođe. Kao klinka si se slikala sa Cecom, da li si uspela da se uslikaš i sa Brenom? Jeste, koji su još to zvezde bile? Da li se sećaš? Aca Pević, znam da je Žilio, Saša Matić, Šaban Šaulić. Pa uglavnom nekako vremenom tako se namještala da sam upoznavala, vrlo brzo kad sam krenula da pevam, upoznavala sam javne ličnosti pevača koje sam inače jako voljela i pratila.